Kod nas u Beloj Palanci ova manifestacija će biti održana 23. septembra sa početkom u 11 časova. Ove godine je predviđeno 10 ekipa. Da kažemo da je organizator, kao i svih prethodnih godina, obezbedio sve potrebne uslove za takmičare. Znači, dobit će drva, dobit će šporet, dobit će sve od šporeta do tegle, tu su i namirnice, paprika, sirće, ulje, šećer, zejtin. Ono što ostaje takmičarima je da sa sobom ponesu pribor za pripremanje ajvara, znači šerpa, mašina za mlevenje paprike, varjače, kutlače i naravno dobro raspoloženje i taj, da kažem, tajni recept.